svečana atmosfera u osnovnoj školi Svetolik Ranković, dan škole i priredba kao završnica ove lepe nedelje koja je bila posvećena kako učenicima, tako i roditeljima i dobroj saradnji sa školom. Mogu vam reći da smo izuzetno zadovoljni prethodnom nedeljom koju smo mi nazvali Dani Svetolika. U toku tih 5 do 7 dana imamo različite aktivnosti. Ova nedelja je bila bogata aktivnostima, ali na naše zadovoljstvo i velikim učešćem roditelja, odnosno odzivom roditelja koji su učestvovali u aktivnostima koje smo mi organizovali. I to ne kao prethodnih godina, samo roditelji mlađih razreda, ove godine su učešće uzeli i roditelji učenika starijih razreda. A da ne bih sada sve navodila, možda nešto zaboravim, znači od pravljenja nakita, kolača, različitih sportskih aktivnosti, javnog časa, kvizova, tu je bilo za svakoga po nešto. Tako da je danas kruna svog tog našeg rada priredba koja počinje u 17 časova. Kao i tokom cijele nedelje i ovoj priredbi učestvuju učenici svih razreda. Naravno, trudili smo se da što više učenika bude zastupljeno. Nema veze da li je to recitacija ili učešće u horu ili skeč ili već neki komad. Bilo nam je vrlo važno da oni pokažu želju da učestvuju u svemu tome. I vidjet ćete, to je jedna jako zanimljiva priredba koja traje otprilike sat vremena. Kako je izgledala prethodna godina kada govorimo o broju učenika, broju nastavnika i sa druge strane da li je bilo investicija? 46 nastavnika i 17 ljudi koji pripadaju nenastavnom osoblju. 513 učenika ove godine, zahvaljujući upisu u prvi razred. Mi smo ove godine imali 83 učenika u prvom razredu, što se nije desilo recimo u prethodnih 5-6 godina. To su uglavnom bile cifre od 65 do 75, ove godine je to bilo 83 prvaka. Svih ovih recimo 3,5 meseca od početka ove školske godine trudili smo se da postignemo, neću reći dogovor jer to grubo zvuči, ali neku što bolju saradnju sa učenicima koji nam to na najbolji način uzvraćaju. Evo recimo od septembra do sada nismo imali nekih problema, govorimo o disciplini, ocene su svakog dana sve bolje i bolje i ja mogu samo da se nadam da će do kraja godine biti upravo ovako. Investicija nije bilo mnogo, u stvari dobili smo pametnu tablu koju evo sada koristimo na priredbi, dobili smo još jedan kabinet informatike, ali se nekim većim investicijama nadamo u sljedećoj godini. U stvari ja sam ubeđena, s obzirom da smo najzad došli do kraja sa izradom projekata za školu, školsko dvorište, treba da izvadimo još neke dozvole, da će to uskoro postati realnost. Mi se tome radujemo već godinama, ali nadam se da će to sada i da nam se ostvari. Kada sumiramo utiske od dana škole do dana škole, imate razloga da budete zadovoljni. Kada pogledamo i sve uspehe vaših učenika na različitim takmičenjima od opštinskih, regionalnih, Pa iskreno, mi se u suštini i ogledamo u uspehu naših učenika. Mi ne možemo govoriti o našem uspehu ako to nije povezano sa njihovim uspehom. Mi se radujemo njihovim dobrim ocenama, njihovom dobrom ponašanju. Radujemo se svim lepim stvarima koje se njima dešavaju. Ne idu oni samo u ovu školu, oni idu i u muzičku školu. Osim muzičke škole, oni idu i na različite sportove. To znači da ih sve interesuje i to je nama drago. A mi u njih ulažemo onoliko koliko možemo. I ako ponekad pogrešimo, sasvim sam sigurna da će nam oni oprostiti. Gde god da žive, šta god da rade, imaju pravo na smeh. Krasti im sunce dok spavaju mirno, pred Bogom je veliki greh. Povrčani kosovci, svi imaju pravo na rast. Bilo bi pravde više od kiše, kada bi njima dali vlast. Da stiču znanje po klupama školskim, imaju pravo na to, žive u miru i danas i sutra kao i za godinu. Ti mali ljudi, te čiste duše, imaju pravo na stih, na pesmu presna, s
sa usana majke poljuba stopala tih. Samo su deca uspesi naši, na njima ostaje svet. Treba zabraniti sve što ih plaši, sve što im prekida let. Čemu služi srce? Srce služi da se sanja, srce služi da se druži. Srce imaš da ga daješ i poklanjaš nesebično. Srce služi da se mašta i da suza nekad kane. Srce služi da oprašta i kada ga grubi rane. Srce služi da svet gradiš i priznanje drugom odaš. Srcu svašta smiješ da radiš, samo ne smeš da ga prodaš. Ako sretneš nekog ko srca nema, čovek budi, pomozi mu, pokaži mu to srce iz tvojih grudi. Ljubiša i Andrija, učenici osnovne škole Svetoli Kranković koji učestvuju na večerašnjoj priredbi. Ljubiša, kaži mi, koje je tvoje zaduženje večeras na priredbi? Pa večeras ću imati dve tačke. Prva tačka je glumim profesora Nikolića u jednom dramskom tekstu, zove se U 21. veku. A drugo je s orkestrom sviram jednu dečju pesmu, Gde je onaj cvetak žuti. A tvoje zaduženje za večeras? Pa ja ću imati isto dve tačke. U jednoj tačci ću svirati isto tu pesmu Gde je onaj cvetak žuti, a u drugoj tački ću svirati, neću svirati, nego ću glumiti dečaka broj 1 u tekstu Put oko sveta. Je li bilo zanimljivo pripremati priredbu povodom dana škole? Jeste, baš je bilo zanimljivo, meni se baš onako dopalo. Kako će izgledati još priredba, šta ćemo to videti? Sigurno ste pogledali vi malo i druge drugare kada ste radili generalnu probu. Pa da, prvo će hor nastupati, pa onda će biti... Hoće li biti recitacija još nekih tekstića? Učenici mlađih razreda će izvoditi neke recitacije, najviše o prijateljstvu i dobroti. Biće mnogo poruka večeras sa vaše priredbe. Kaži mi, Andrija, šta je to bilo zanimljivo i tokom ove nedelje bilo je dosta aktivnosti, kako za vas, tako i za roditelje? Pa, meni je bilo ove nedelje najzanimljivija radionica igrom kroz znanje. Koji je igrao ceo četvrti razred, takmičili smo se u raznim igarama kao što su vuča konopca, trke, vežbe i tako te stvari. I tu sam se baš lepo proveo i stvarno mi je bilo lepo. Je li bilo fair playa u tim takmičarskim igrama? Jeste, bilo je fair play. Šta je tebi bilo najinteresantnije što ste radili ove nedelje? Pa takmičenje koje se sinoć odigralo jeste Ja imam talenat. Tu su deca pokazivala svoje talente. Ja sam, pošto sam prošle godine pobedio, ove godine bio član žirija i izvodio sam uvodnu kompoziciju. A kaži mi, je li te neki drugar i đak iz škole možda iznenadio nekim svojim talentom sinoć? Pa bilo je dosta talentovanih i veoma interesantno sve zvučalo. Jeste li bili fair žiri? Ko je pobedio juče? Pa, Andrija je pobedio juče, prvo mesto je osvojio, ali i ostali su bili podjednako dobri. Svaka čast, Andrej, kaži mi, koji si tvoj talenat, sinoć pokazuje, ali to je bilo upravo sviranje? Da, ja sam svirao harmoniku, odsvirao sam jednu pesmu, kompoziciju koja se zove Svetla noć i odsvirao sam jedno narodno kolo Rumenka. Jesi li si iznenadio pobedom? Jesam, stvarno, bio sam skroz začuđen, stvarno, mislim, bilo mi je da padnem u nesvest, nisam stvarno očekivao da će biti prvo mesto. U svakom slučaju potpuno ispunjena nedelja za sve učenike Svetolika. Da, jeste, stvarno za sve učenike, super smo se proveli ove nedelje. Ja bih vas molila, gospodine, za vaše časno ime i za cilj vaše posete. Gospodine, sve što vidim u ovoj školi, tako mi iznenađuje da ne znam upravo šta da odgovorim vaše čudno pitanje. Meni se čini da ću ja biti u većem pravu da zapitam vas. Otkud vi ovde? Od
kod ove gospodine? Zašto je ovakva tišina u školi kada je već 8 časova? Lepa antika iz 19. veka. Na što se odnosi vaša napomena, gospod? Pa na vaš časovnik iz 19. veka. On je, kao što znamo, u prošlim vekovima bio u velikoj upotrebi. Ukoliko mi je, kao profesoru, poznata istorija evropske kulture, ova je spravica našla najširu upotrebu u našem današnjem 19. veku. Gospodine, kome veku vi živite? Vi se, kao što vidim, sa mnom vrlo rado šalite. No pa da vam kažem bez šale, jer mi nije do nje, sinoć kad sam otišao mome kolegi Trajku Stojkoviću, bio je 8. januar 1895. godine, dakle 19. vek. Da li je noćas poremećen broj vekovima, to ne znam. Molit ću za vaše ime. Nikola Nikolić, profesor latinskog jezika.